Mi smo bili dogovorili, imao nastanak pre, možda čak negde tu u vreme prošlogodišnjeg salona knjige. Tu negde sam ja otišao kod glavnog čoveka u Rumi, Nenada Papića, i rekao da nakon Andrića i Ćopića i Crnjanskog, da mi se čini da 90 godina rođenja Pekića, pogotovo što je Borislav Pekić kolega i Dejanovi moji u Laguni, ovaj, sad već i u Tolstoja, vidim i Puškin je potpisao ovaj, za Lagunu, tako da Laguna sad ekskluzivno, kako se to kaže, objavljuje sve ono što je Pekić objavio za života i ono što njegova supruga i ćerka uspevaju da sastave od te obimne zaostavštine. I bilo je najlogičnije da Laguna bude ta kuća koja će to da uradi ako iko bude radio. Dejan Papić se odmah složio i onda ide uobičajen taj posao. Da izabereš 20 imena, da i prvo predložiš, da tako kažem, da se dobije zvanično da može i onda šalješ mail, ali prethodno zoveš ljude nezvanično, pa sad zavisi. Ja odmah imam 10 ljudi za koje znam koga hoću da zovem. Za neke, moram da priznam, ovoga puta bila je neka sugestija iz Lagune, što se ispostavilo kao dobro, a bilo je oni za koje sam mislio da će da obogate, da će hteti. E sad neki, ovaj, na primjer, nisam do sad jednom uspeo ovog Dejanovog omiljenog pisca Basara. Kad god sam ga zvao, on uvek odgovori vrlo, nakon 2 minuta, e, Vole, hvala, super je tema, ali joj, Pekić ovog puta pisao je ovaj Kontra Dorfin i on valjda pišao još neki roman. Nešto o demokratskoj stranci, ne kaže ne mogu. I interesantno je, na primjer, kao neka trivija da Vladimir Tabašević, on je odgovorio, izvini, ali ja Pekića ne volim. Što je isto onako odlično, kao Ljubica Arsić, što mi je rekla kad smo pravili o Gavrilu Principu, ona je rekla, jo, Volence, ja ne bih da se mešam u politiku. Tako je rekla da neće da piše. Tako da su razni motivi. Ono što sam ja znao da će da izazove izuzetno pažljivo, ovaj, oduševljenje, čak i euforiju što se desilo, to je kad sam pozvao ove žanrovce, Đorđe Bajića, Tuševjakovića, Ota Lutonija. Oni su onako, ko Pavko kad je dao gol u Milanu pre 7 dana, oni su tako... Koji je tim? Nebitno. Da, tako su proslavili ovaj, to što sam ih zvao i odmah su objavili na društvenim mrežama, ali se ispostavilo da je bio dobar izbor, jer Pekić, ne znam, nekoga čita kao onako hipendžanovskog pisa, a nekoga ne čita zato što je jako ozbiljno. A mi smo u stvari ovom knjigom hteli da pokažemo sa koliko sve strana Pekiću može da se priđe, koliko mnogo postoji vrata kojima se ulazi u njegov svet iz koga je onda jako teško izaći, ne zato što je taj svet komplikovan, nego zato što u njemu ima toliko toga za svakoga od nas i da kada onda shvatite da nešto tako napisano na srpskom jeziku, a da u stvari, bez obzira koliko je Pekić i dalje čitan, da je u stvari to opet onako malo grebanje po površini, da je to mnogo dublje i mnogo nama potrebnije i mnogo suštostenije i ono samo čeka da kad god neko poželi, dođe i uzme ono što ga interesuje. Tako da se ovdje pokazalo da ovih 15 pisaca, uključujući meni, jer ja uvijek i sebi pošaljem. Ovaj, pozivajući, nije se do sad desilo da kažem da mogu ili ne sviđa mi se to. Šalu na stranu, drago mi je što je to sve tako bilo i uvek tu bude lepa saradnja.